Pa sjedio ja i jedan moj prijatelj slave novu godinu i malo onako šege između se, ja velim njemu, rekao, znaš šta je, prijatelj, ja znam u noći ustat i upalim svjetlo da vidim Fatimu, toliko je poželjno, mogu čekat jutra. Ej, kaj je vrajme, nije to ništa, kaj je u mene kuhurija sjao. I onda rekao, dobro, hajmo mi, rekao, Fatima ne ima za nas mjesta, on je žešći od mene. Nalazimo se danas u Stjepan polju i evo imamo neku malo drugačiju priču danas da snimimo i malo neku drugačiju temu o kojoj ćemo razgovarati sa našim sagovornicima, sa Ibrahimom i sa njegovom suprugom Fatimom, koja će, nadam se, barem nešto malo da dobaci u ovaj razgovor danas. A Fatima, hoćete li? Pa mogu rije samo da se zovem Ibrišević Fatima, da imam petero unučad, imam dvije snaje zlotne, dva sina ko dva oka u glavi. I svog muža, jedino koji se brine za mene i što mi ne dao ništa da radi. A to, samo da pripremim kruha, kafu da nam zalijem, po kući poradim, a ono ostalo sve radi. Pošto persala srce. Pa on vas čuva, je li tako? 2015. Pa. Sam persala srce. Eto, u svojom... Pa jeste li dobro sad? Pa dobro se osjećam, samo redovno kontrolu obavljam. Lijekove pijem, eto, učlonila se udruženje žena, a Bosna Stjepan polje, eto. One me malo izvlače da se malo, ne mislim samo na to... Opterećenje, da ne jednoš opterećenje. Ja, a više hodom nešto s njima dole krova, koju puno pozdravljam, mi salom, svoje sve žene koje su u društvu. Dobro, evo, mi smo sa Ibrahimom, u stvari i sa vama, ali moram da priznam, malo više sa Ibrahimom smo razgovarali u skafu, ili tako, Ibrahime? Pa eto, razgovarali smo se, u skafu se uvijek je razgovaralo, pa smo morali i sada. A ovaj, baš da nastavimo sa Fatima u vezi nježne te operacije. Uh-huh. Ja sam bio na takvime, šta ja znam, putu i kada nju moram čuvati, jer nju ako izgubim nema više nikoga. Ja sam na raskrsnici, to je bio gdje nema izlaza. I ako nju neću sačuvati, zaštiti koga drugog i šta. Yes. Ne možem sam, ja nisam za samoga nikako ni blizu mi, tako da smo, hvala Bogu, sve to uspješno završeno. I ne može biti bolje. Yes. Kad je ona to sve krenula i trebala da ide na operaciju, je ovdje u našem Stjepan polju, to je moj šest rekom šiluk. Jedan se borio sa životom što je srce operisao, mm-hmm. Šahbaz Ibrahimović. I tako bori se, iz Njemačke su lijekovi morali doći da bi to on uradio, da bi se sačuvao. A Brkić Asin operisao se i treba u ponedljak kući, on umire, ona treba u ponedljak da ide. Mi smo to veoma teško prihvatili, ja da sam možda bio na njenom mjestu, možda bi ja to malo i ne bi prihvatili. Eto, hvala Bog da je to sve uspilo, alhamdulillah, što se tiče toga. Jeste. Što kažu, daj Bože zdravlje, sve ostalo će biti, jel tako? Alhamdulillah, da kažem, kontroliše se redom. Samo da reknem da mi je muž, evo nekom priča. On je rekao, kad budemo imali 50 godina braka, ja neću da pričam. To ćemo. Planirali smo, ako Bog, da budemo zdravi živi 50 godina braka. Kad namirimo, ako namirimo. Ako Bog da. Ako Bog da. Planiramo malo napraviti neku slavlje, kao vjenčanje ponovo, kako to, spadite neke da to nešto, ako nam... Želja se ispuni, alhamdulillah, ako se ne ispuni, ako Bože Bog. Da, hoće. Ja, ali ja to računam da ćemo to mi doživiti. Aha, a kad je ta godišnica? Pa sad imamo 46. 46, sad će biti punije. No, vidimo mi brzo, mi napredujemo. 20. aprila 46 punije će biti. Ako Bog da budemo to radili, bi ćete pozvati. No, može. Da i to zabilježimo. ako Fatima, što kažu, da, zeleno svjetlo, mi ćemo doći. Pa ona možda malo sad je nezgodna, hoće. Aha, hoćete, jel da Fatima? Ne znam, možda neće doživiti. Oho, rekli smo, ako ne doživimo, Bože moj, ako doživimo, mašala. Hoćete, kako da ne. Kako ste se upoznali vas dvoje, ali tajna? Ma nije tajna, mi smo se tako lako upoznali, nemaš pojma, prijatelji. Vrlo se lako, Moja sestra za njegovim bratom. I tako da je to bio. Tako je to. Mi smo se upoznali, ali on je se ženio.
Na kratko. Nije htio u meni kost. Nije tačno. Ne. A, pa da čujemo priče. Evo neki brojni priče. Ne možda bilo pošteno radi druge strane. Bilo što je bilo. Ova, šta ja znam, mi smo ipak malce uzeli, htjeli, ona, nju su nježni zabranili. I na vremenu ja sam otišao i drugu dovedem. Na vremenu otišao sam ja u vojsku. Posle toga ova otišla i šta ja znam. Neki, i onda ja ponovim s njom to, s petanca i tako da je to. I eto, prođe 46 godina, jel da? Sad. Da. Pričali ste vi nama na nekom tamo sjelu sa vašim društvom. Rekli ste vi prijatelju, jeli, kako vi navječe upalite svjetlo. Pa ja, dobro. Svoje. Pa sjedio ja i jedan moj prijatelj slave novu godinu i malo onako šege između se. Ja velim njemu, rekao, znaš šta je? Prijatelj, ja znam u noći ustat i upalim svjetlo da vidim Fatimu, toliko je poželjno, mogu čekat jutra. Ej, kaj je vrajme, nije to ništa, kaj je u mene kuhurija sjao. I onda rekao, dobro, hajmo mi, rekao, Fatima nema za nas mjesta, on je žešći od mene. I tako da malo se pošalo, eto, dobro je, tamam. Da, pa što vi kažete na to, Fatima? Pa slatko rječiv je Ibrahim, jel da? Jest. Je li uvijek bio takav? Uvijek, Ibrahim tak i uvijek i šalio se i volio pričati i volio zaprkavat i volio malo da vam kažem i šorat. Nisam tako. Aha, eto Ibrahime, dovoljno smo i do te teme. Ali nikad nisam šaro bez njih. Kad je u društvu malo onako šeganja i tako, to znaš. Fatima nam je rekla, kaže, Ibrahim voli puno pričat, ali puno i radit. Jest. Je li tako? Pa što se tiče, to je istina, što se tiče ja samo vjerujem Boga i rad. Nema posla koji poznaje da ga ne bi uradio i prihvatio, bez obzira šta je pitan. Ali ako ne znam, ne prihvaćam to posla radit, a sve što znam radit i svakom bi otišao i pomogu i dokazuje, i pokazuje, sve bi uradio. Sve sam radi, s nama. Poslije kompir s nama, okopa kompir, s nama luk povadi. Pa vi ste sve kar za 10. Eto ono od pčela što vidiš, sve to obradio sam ja u plasteniku, sve to što se kao šali. Mm-hmm. Meni to nije teško, nije mrsko i sve što proizvedem, sve proizvedem bez ikakih otrova, bez ikakih chemikalija, prskanja, sve to radim. Da. Sve što skaje u prolazu. Kad smo dolazili ovamo u vaše dvorište, vi ste nama pokazali, kaže Ibrahim, dole su suprugine pčele, a tamo su moje. Yes. Imate nešto podijeljeno, jel? Pa mi imamo, pošto smo mi oboje u udruženju pčelara, Bagremovac, Gračanica, mada imamo Ustjepan polje, ali meni više odgovara Gračanica, pošto ja petkom idi. Uh-huh. Ja i supruga idemo petkom u čaršiju tu i onda ona ostane malo prošeta svoje to, nešto zaviri, žensko, znaš, ona uvijek traži, yes, nešto zaviri i traži. A ja odem u to udruženje pčelara i malo nešto popričam, ovo, ono i tako da meni to lagodnije usepam, pa mi smo odredili subotu, mogu ja subotu odrediti kada ako ja radim, ja možda sam tamo, on hoće vama. Ja ovom je petak bio, za mene petak neradni dan. I ja recimo do džume ne radim ništa, izuzetno. Kad radim krov, čovjek u kuću otkrijem, pa moglo bi prokisnuti, onda ja s petkom uključim radim. E tada hoću. Ali ako nije mi nešto bitno, neću rado povodne, imao sam prilike stradanja, tri puta sam stradao petkom. Neka sam to kao upozorenja bila, ja kajem ne. Pa šta se desilo? Pa jedne prilike za vrijeme rata sam uspio da konja potkujem. Mm-hmm. I slučajno, konje nogom malo trzno i ona potkovića uskočila ovdje me u čelo i samo malo pani. Mm-hmm. A jedne prilike sam radio s motorkom i radio sam tako da me grana ošla da me nije malo okoljila. I onda ja sam to odustao i sebi sam to donio pravilo. Ja sve koje pravilo zaključim, ja to više ne radim. Mm-hmm. Ja znači, to je to i nema rada. To. Da, to je baš bilo kao neko upozorenje. Upozorenje, ali tri puta te upozorio, četvrti put, nema šta čekati. Jest. I onda ja to nekog žare. Vi ste stolar, ili tako? Pa jesam po zanimanju stolar, a
radio sam, što se tiče drveta, striktno samo drvo smo radili i šta ja znam, ivercu. I uključio sam slučajno se da sam radio i krovove. I radio sam, ajde da ne bi pretjerao, možda jedna 30-ak krovova. I to mi išlo od ruke, imao sam svoju ekipu koja je išla. Pa da kažem, svi su kojim sam radio bili zadovoljni, a ja sam zadovoljan s njima. I da ti kažem da mi je bilo to jako interes, para interes uvijek bila. I tako da je to meni pomagalo, eto tako, odim zaradim, odim, provedem se malo tam, malo vam, eto. Da. Kako ste, od koga ste naučili da radite sa drvetom? Pa šta ja znam, u nas je djed valjda nešto malo se drvetom bavio, imao sam dajđe i oni su tim neki, tu možda tu neka genetika. Jedne prilike, nije namiđa i tetak. Pa su moji sinovi radili im vrata i sad on kaže, o, Ibrahime, jeste ona djeca dobri majstori. Pa rekao, ja naučio i nja. Ma nije, kak je, a njezin je djed bio, se bavio isto, drvetom radio. Ma kaj, oni su naučili od djeda Rešida. Pa kako nisu tvoji naučili, oni su bili bliže od moji. Genetiki, što nisu tvoji naučili tu. Oni su trebali naučiti ako to odje da reši i da. To je taka sreća bila da sam ja radio u Jadrini i da sam ja imao, jednostavno bio poslušan. I imao sam ljude koji su mi pomagali i ja da ti kažem, ne bi mogu nikad zaboraviti, baš u ovo dobro mi je pomogao Bilal Čajić iz Gračanice, on je bio dobar majstor. I on je otišao za poslovođe. Ja sam onda došao i šta ja znam, ja sam radio svašta i onda sam ja bio kao popunjavao tamo malo van, dole, radio tu neki. Meni je onako prijateljski razgovaro s njim, moj rekao, jesmi da tužilo trčka ranje. I ode on od mene. Ode on, a Ramiz, direktor Jadrništvo je sad. On je bio šef pogona, i on ode kod njega. Nisam ni znao da ošao ni da nije. I tamo, ne provede par minuta, zove mene šef, taj poslovođe zove, kaj zovete Ramis. Šef, ja govorim, izvolite što treba. Ma kaj, ja sam nešto s Bilalom razgovarao, da te stavimo na tu mašinu, da probaš jedno 3 mjeseca, jer tada je u nas bilo, 3 mjeseca radiš, imaš onaj svoj prosjek plati. Ako ne uspiješ nešto nauči to, radiš ono što radiš i gotovo. Međuvremenu, ja sam to prihvatio i mi smo izašli iz kancelarije, ja i taj Bilal Čajić, izašli iz kancelarije, on meni velika Ibrahime, slušaj. Ja sam ti tu, sve što ne znaš, meni se obrati, sve što treba kazati. I mi da smo tu se to, tako i... Ja sam prvi mjesec normu ispunio, tad su bile norme. Da si prvo sore napravio. I to sam ja radio i stvarno mi je uspjelo. I onda se mnogi začudili i bili su kao protiv, što ja nisam, imaju vamo redovno stolari, a ja sam kursista bio. I sad ja sam njihar guru, pomicu, jest da je to moj trud i rad. Ja sam to se trudio da to naučim. I tako da smo mi to uspio i drago mi, da ti kažem, to je ispalo tako. Međuvremeno, posle rata, taj Bilal Čajić nije imao radnje, nije on slučajno, došao on da dogovorimo rat. I on je došao kod mene, kaj brani, trebali to raditi, šta ja znam. Mi smo bili u onoj dol kućicama pričao. I sad smo mi bili prilično opterećeni, bilo je nas jedna četvorca u takvom radnji. I kaže on meni, pa Brajme, vidim da vas je u poslu kad doći ja moj sin pripremat, recimo nešto, pa ćemo mi ono što oni nisu, oni nikad se s vratima susreću, eto. I ono ćemo kasnije odraditi zajedno, hajde ako može. I mi smo bili, dole radili, mi radimo recimo do 4 sata i
On je imao ključ, mi smo njemu dali od radnje i on njegov sin dolazi raditi posle nas dolaze dok su radili. Onda smo imali jedne komšije, pa znali smo na večer zima bila, čajeve donesu i tako. Mi smo imali kjera koji je čuvao tu radnju, nije bilo zatvoreno i paketu. I on je njega bio veći navik koji su kod da me naš. I tako da je to prošlo, radi, pa onda smo mu radili stolariju, pa kuhinju, pa spavaću, pa stolove, pa ovo ono i sad mi trebamo da vidimo računati one. Sad ja neću njemu da uzmi ništa. To si zaslužio da nije bilo Bilala, ne bilo ni toga, mene, ni moje radnje, ništa. Možda, a možda bi bilo, ali 90% je on zaslužan. Rekao, neću ništa, ma jami kaki, ovo ono. Ma nemoj kao, ovo ti se radi. Rekao, radio si i ti Bilal i tvoj sin. I onda je njemu daske ostalo prilično dosta. I on kaže, Brahime, dođi s traktorom, odvuci dasku, jer će to meni neko odnije tam vam, a ovo bar, eto ti to. I da smo mi, eto, da ne bi to propalo, prihvatili, da je to tako se završilo i da danas se družimo, prijateljimo, eto. Vi danas imate taj neki porodični posao, je li tako? Da. I u to su uključeni vaši sinovi i unuk. Kako ste uspjeli da ih obučite tome? Pa da ti kažem, ovaj stariji, on je odmah završio za stolara u ratu. Mm-hmm. Nije volio školi, mada i ne voli, ni unuk nije volio, ali eto unuka sam malo na drugi način. I on je to prihvatio. I on je, dok sam ja radio u Jadni, on je uvijek bio kao vlasnik. Ne mi, on je uvijek bio vlasnik. Međuvremeno ovaj bio na fakultetu i šta ja znam, završila međuvremeno, nije to baš uspjelo. I onda se i on povratio, pa radio tu, pa vam, pa tam. I na kraj kraja otišao u jednu firmu, Isov odradio je tu i dobro mu je bilo tu, ja sam tu možda i protiv tog što otišao. Imao je platu Njemačku. Šta je bilo, on je to kasnije raspetlio, otvorio je, hvala Bogu, eno i on sam sebi. Isto radi pločasti namješto i da ti kažem, lijepo idemo i uspijeva, pa dokle, vidit ćemo. Vas dvoje ste kao roditelji u suštini zadovoljni. Prezadovoljni. Ponosni. Ponosni što... Na djecu, na snahe, na unučad, na komšiluk. Na familiju, eto. Sestra. Da. Tu mi je i sestra i mati i sve što se prolože. Jetra. Pa da ti kaže, znaš koji su gdje? Zna biti bez obzira ko si ti, s djetom se zakači sa ženom i sa... Ali u nas ovdje što ima nas, Omerove djeci, ja imamo to od Amidžića, tako i dobri smo išljima, ali Omerove djeci što ima tu, njegovo tu. Bez obzira, mi se možemo danas nešto priličiti, ali se u 12 sati na kahu ide, bez obzira ko je napravio grešku, ko nije, ko je. Na kafu se mora doći u 12 i to se završaje, ne smije, to se dalje i to mora se raščistiti, nema priče, nema ljutnje, svađa, kako je, šta, idemo dalje. U biti, znači, opet je sloga neka tu na kraju i dogovor, ili tako? Ma, dogovor nemaš ti tu. Pa šta ti imaš ako se brat s bratom ljudi? Kakav je tu život? Pa ti ja sutra izišao na vrata, one na, pred vratima. Trebam da ga mrko gledam i lijep, šta ljepši? Pa ljepše ga pogleda, pa će on sutra rije, hajmo popi kavu, a ako ga mrziš, on će rije, ma goni ga tamo u vratu, nije ni za šta. A drugčije kad ti malo, pa malo se našao, malo samo drugčije, život je život. I kratak je život, treba ga iskoristiti. Yes. Mi imamo volju da još da izjavim da smo uspjeli, hvala Bog, kroz moju karijeru i ovog starijeg sina, da smo odradili, opremili 3 džamije u Stepom polju, 2 i 1 u Malešćima i koji su... Jako sam zadovoljan ja, a vidio sam da su zadovoljni i ona druga strana. Mm-hmm. Dole u Stjepan polju, ova prva džamija što je rađena, radili smo, nešto je naplaćeno, a nešto nije. Ja i Mujo Hadžić. Uradili smo dol mihrab, on je materijal, ja sam ruke. U stvari, pošto sam ja i materijal, on je platio materijal meni. Mm-hmm. To je bilo otprilike 2.500, on je meni platio, a ja sam 2.500, to je otprilike 5.000. A u našoj džamiji, jedne prilike došao sam u džumu i meni to mi ko san. Vidim ja već ostvarila naša tamo mi bera oprema i šta ja znam. Ja velim, Deriko Hođa iznesi na džumi, ako ima interesanata da se
materijal skupi ili da ga kupimo nešto, da saberu pare da kupi, ja ću napraviti o sebe. I tako da on iznio i to je tako bilo, ona je nešto nudio, ovaj ona, ali nije to, to je išlo i onda je se ponudio Hadžija Tursunović Huso. I on je nam dao građu za minberu i to smo uradili, a za ogradu i stepenište uzeli smo materijal isto od Hadžije i uradili smo, to je uradio Husa Dagić, radijal, to je firma njegovoga, i tako to, on je ogradu, stepenice tu, a mi smo nas dvojica uvamo, i to je to, tako mm-hmm. A u Malešćima smo uradili ogradu, mihra, stepenište, to smo uradili, nešto smo i tu 1000 otprilike odradili u Harje, što su nas i ponudili i zadovoljno sam posebno što su me ponudili da nisam uradio, ali drago mi što sam i uradio. Eto, dragi Ibrahime i draga Fatima, uspjeli ste malo i vi s nama da progovorite i moram da naglasim da mi je drago zbog toga. I eto, da vam poželim najprije puno zdravlja. Hvala ti. A onda, eto, i da uvijek budete. A i svadbu, ako Bog da, to nećemo. Svadbu novu. Evo, ja imam tu svesku, imam olovku, sad ću ja to tamo negdje da pribježim. Jeste. I eto, da budete uvijek tako ponosni i na svoju djecu. I jesam, hvala. Da budete Bogu ponosni jedno na drugo. Jesam. Jesam, Bogu, i na djecu, i na svoje snahe, na komšilu. I braću, komšilu. I vas. Sve. Salom i svadba, brata Rafika i Husejna, svoje dvije mm-hmm. sestre. Tri sestre. Tri, polom je i Jetrva i sestra, aha, on tu i ona, da, eto, prijatelje svoje, unutra su svoju familiju. Pa što se tiče, ja bi sve svoje sinove, podruj jedan, unuke, snahe, prijatelje koji me znaju, a ko me ne zna, ko će mu poznati njega, salami, i tako to. Eto. To bi bilo to i eto, nadam se da možda ne znamo nikad šta život nosi, možda se opet nekada vidimo. Ako ne na vašoj svadbi, onda možda negdje drugo. Ništa, nađemo se, ako Bog da. Koda na unukovoj. Tako je, imam unuka, ne znate nikad. Imam unuke u dova dvije, eto, imam dova unuka vidiš, još ženi. Imamo mi povoda da se vidimo, jel' tako? Jako Bog da, bit će. Eto, hvala vam još jedanput. Hvala, živi bili. Nema na čemu. Eto, završili smo priču i sa našim Ibrahimom i Fatimom i mogu da kažem, eto, da se nekako baš lijepo osjećam nakon što sam čula ovu jednu motivirajuću pozitivnu priču i nadamo se isto tako da ste i vi gledalci živali. I šaljemo vam pozdrav iz Stjepan Polja. Hvala.